Pozdrav! Pozdrav! Dođi. Evo me. Kaj ćemo graditi danas? Ja idem spavat. Vrati mi krevet. Jeboti. Kaj se dešava? Kome treska cijelo vrijeme? A daj nemoj nož! Jeboti pas mater! Ljuž grbi! Puši kurac, ti si mene prvi napao. Mati! Makni to. Zašto ne rušiš drvo? Nati! Mati! Ne bi to rušio. Jezo ti tvoje drvo od zemlje. Pa si ti bolestan? Normalno, Luka. Ne, pitam tebe, konju jedan, kaj si sad napravio to s drva? Nemoj rušit! Pa... Jeboti pas mater, ako mi to sruši, onda buš umar. Jezu šalom! Ne zaboli za prijatelj! 60. A jebote, svo drvo sam pretvorio u gumbu! Kaj si 32 gumba napravio? Ti normalno. Jebote. A kaj to dela? Video na Minecraft. Nemoj, pa prvo trebamo kuću napravit. Opusti kuću. Nemoj Jodi pomoć gradit. Dobro. Spasu bute! Bio sam. Čest, Darijano, film! Ha? Čuo to me. Igor, E, trebamo pojačanje. ti čega? A ne bu se ova kuća sama se gradila. Kako ne? Dajte mi hranu, umru bom. Di si da ti dam, imam nekaj mesa. Tu sam, dostižem sad. Di si? Tu na sponu, Di si? Što ti? tu, Di? skačem. Kaj je tu šesto? A tu sam! Di? Idem ja po još drva. A jeboti pas mater, ne, tu sam. Pa di, ne vidim te. Što ti? Čekaj da ti dam hranu. Skačem. Čekaj da ti dam. Čekaj, jebem ti kaj si se tam potokli, ne vrem do tebe uopće doći. Teo, evo ti hrana. Čekaj, nemoj me bit, pička ti mater. Daj da ti dam hranu. Ne treba mi hrana. Jebote. Drugo meso si mi dao, šta je ovo? Znaš kaj ti? Puši kurac.
si mene! Ja sebe! Treba Muge, ti si unutra. Znači, Neću. Muge, mi stvari. Jebote. Ovo je bio, to ja. Ovo sam Kao ovo? Odi u pičku materinu, vadi me van. Čupaj me van, Teo. Di si? Oh. Gradi kuću na drvo. Ne, to je moće. Ovo? Ovo. Daj mu pojasnite dik da gradi kuću. To je neki novi upis kanala. Daj to je meni, to sam ja prvi načeo. Ne, Umogaj na maču. Imaš malo hrane? malo. Daj, Daj. daj. A, šta radiš? Pa, kopao sam, kaj radim. Daj. Bilo je razbio. E, gledaj, Evo, na kvari radite, ne kućujete drvo, šta je ovo? Kakava stvari? Ko je začepao put treba gore? koga? Dođi, gle! Ovo je jedno dobro. Jebote, daj se makni da popravim. Bit! Dođi ti. Šta ne biješ? Ivor, Molim. bi ti bio sretan da ti se Medicard šah priplati na kanal? Medicard šah, Ne znam ko je to. kak ne? Ako ne. To je poznati. Rikard Medančić. Dacia. Ne znaš ko je to? Ne znam. Joj. Nisam kulturno obrazovan osoba. Da. Nemoj, Teo! Kaj? Teo, strgao bum te. Nemoj! Nemoj me! Makni drvo! Kak? Makni! Nemoj! Jeba ti pas mater! Zaki si počeo gradit, vidio si da tu delam prozor. A glupi. Ja gradim tuđe djelo strana. Tuđa. Ups. Moramo graditi svi. Autam Darija Nofila, on je izvrstan graditelj, preporučam da s njim igrate Minecraft. On je jako dobar, on dobro gradi. Evo, sada ćemo prikazati rezultat kuće. Uj, Teo, nemoj mi Teo! Teo, stani! Teo! Neo! Kaj delaš? Au!
ubio me bez razloga. A daj, a nije fe, a baš si morao. Pa nisam imao izbora, sorry. Koga? Ne, kaj ti delaš? Makni to. Ne, nemoj. Dobro. Ubit ćeš me! Kaj je opao? Ne znam, Zlugovi. mislim da je tu ovim putem. Tu po kružnom toku. Odi Teo! Idem. Forsi ko puž! Svoj skladu! Pozdrav! Pozdrav. Beži, nono! Zakini si na plato, Krampu zvuku! Prišimaju! Kao? Gori nam kuće! Pukni! Pukni! Pomogni! Daj im pomogni! Ko je zapalio? Mislio sam da si za istoriju. Jebo ti pas, matere. Ja sam mislio, ja sam je dosta. Tak, Simbala. tak. Ne. Ne buš mene malo. Tresni Endermana. Mama nek ti tresne ide. Odi u pičku materinu. Nek tam budi sa svojim krajnjim čovjekom. Nemoj! Nemoj! Ti prodat, me čuješ? I sad si gotov. Ne buš stigo.